Ja se plašim penala. Ukupno godinu danas prekidima nismo imali seks. Aseksualna sam kad režiram. Razumeš? Veza mi se raspada. Jebem ti fudbal! Halo? On je Mađar. Samo kaži što sam ti rekla. Šta, ja se ne stidim naše veze. Veza se? Je li ovo neka provokacija? Šta da kaže? Vidite, ja bih da ostanem s njim, a da budem i reditelj. Ovoj ženi, ovde, njoj curi mozak. Zna da se to dešava, Peđa. Kretenko razmažena. Ali zatvorili smo. Baš malo pre se završila i posljednja projekcija za danas. Ja se plašim penala. Ona i tamo me vidi. Vidi sve. Sve. Vidi kako reagujem, a ja drugo i ne mogu nego da reagujem. Užas tog trenutka u kome on jasno shvata koji sam ja deo odabrao da branim i da u toj situaciji u kojoj se nalazimo nas dvojica više ništa ne zavisi od mene, to je nešto s čim se ne može živeti.